U prostorijama stonoteniskog kluba i javnog komunalnog preduzeća Stadion podeljene su plakete, medalje i pehari za najuspešnije ekipe i pojedince opštinske A i B lige za sezonu 2009-2010. Diplomu je dobila i naša medijska kuća koja je pratila i izveštavala o svim stonoteniskim dešavanjima. Prethodne godine smo tri puta uspeli da osvojimo prvo mesto kao najbolja ekipa u A ligi, u opštinskoj ligi. Ove godine smo naišli na mnogo bolje od nas i tako smo uspeli samo drugo mesto da osvojimo.